I'm coming. Ajde. A u prvoj epizodi Repotisani TV-a nalazimo se s ekipom Psychoactive Trip, koja je u ovoj knjizi uletela sa pesmom Klupa i koja 30. septembra nastupa na Zapa Barci zajedno sa Džusom. Ja sam tu DJ, tako da spajamo lepo i korisno. Idemo sad odmah da se vidimo sa njima i da odgovore na ta neka glavna informativna pitanja o pisanju rima. Možemo. A? Je li ide ovo? Dobro. Prvo pitanje, montaža. Kako nastoji vaše rime? Da li je to freestyle, da li je to pisanje, pa čekanje da se skuva nešto u glavi, pa onda odlazak u studio, pa ispravljanje? Znači, koji je metod, koji je način? Može svako različito, naravno, da odgovori. Pa što da ti kažem? Ima više načina, da ti ja kažem. Nekada uzmemo baš tematski, ono, čujemo beat, osetimo neku temu i dogovorimo, sad ćemo pišemo o tome i onda baš pišemo to. Nekada imamo neku strofu koja je ostala, čuješ, može da na to malo se prepravi, nekada bukvalno izezanja nastane, znači ono, blejmo, pričamo nešto, krenu neki rim, a je ovo dobro, sad uzmeš to što je dobro, ovo zezanje izbaciš, nastaviš, nema nekog pravila, znaš, ali uglavnom gledamo da bude taj neki dogovor, da malo znamo već unapred šta radimo. U početku je to bio freestyle, znaš, ono, imam strofu, imaš strofu, odlično, imam i ja, imamo pesmu, znaš, sad već gledamo da su te strofe, znaš, ono, da se pogađaju, da priča prati, da ne ispadamo i to je to, nemam pojma, ne znam šta bi dodao. Imaš ti da kažeš nešto, brate, još? Pa šta bi rekao? Pa da, jeste ranije bio taj freestyle fazon, zato što smo, ono, bukvalno iz freestyla uhvatiš jedan dobar red koji, ono, da kažeš, svima se svideo i kao, brate, mora da uđu neku pesmu i onda od njega kreće građenje. Što se mene lično tiče, ja sam više u fazonu to da me pogodi neki panč, ono, u glavu. Aha. I u fazonu ovo ide na kraju. Obično pišem tekstove od kraja ka početku. Znači, završetak. Bukvalno, prvo mi je ono zadnja linija i onda odatle ga vraćam na gore, brate. I to, ono, ovo, četvrtinice ovo, po četvrtinica, ono, skupljam ga, razumijem. Nikad nisam bukvalno, da sad ne kenjam, ono, kao za karijeru, ali za ovo vreme, koliko se bavim ovime, nisam nikad, brate, bio ono, seo i kao, znaš, ono, da. Javio se Bog, idemo, piše ruka sama. Nikad mi se to u životu nije desilo. Uvek iz neke linije nešto to što ti kažeš, kuvalica i lagano, ono, klaj. Da, opšte. Ajmo na drugo pitanje.